Najbolji prijatelj. Pepa čeka svoju najbolju drugaricu, ovcu Suzi. Zdravo, Suzi! Zdravo, Pepa. Suzi ovca je došla da se igra sa Pepom. Pepa voli Suzi. Suzi voli Pepu. One su najbolje drugarice. Pepa, idite i igrajte se u tvojoj sobi. Da, mama. I George želi da se igra. Pepa i Suzi vole da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i George. Ne, George. Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnut ću svojim čarobnim štapićem i pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će onda da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki. Kao i George. Pepa osluškuje Georgeova pluća. Hajde, George, duboko udahni, a onda kašlji. Mislim da ti je srce malo labavo. Stavit ću flaster na njega. Zinite jako, molim vas. Suzi Georgeu meri temperaturu. O, Bože. Vi ste veoma, veoma vrući. Mislim da ćete morati da ostanete u krevetu 3 godine. Tata prase je došao da vidi gde je George. O ne, šta nije u redu sa Georgeom? Ne brini, tata, to je samo igra. George je naš pacijent. O, shvatam. Da li pacijent sme da prima posete? Samo na kratko. Mogao bi da se umori. Kolači! Oni su za Georgea. To je lek od kojeg će mu biti bolje. Izvinite, doktore. Treba mi pomoć. Krče mi creva. Togolica. Čujem da krče. Mislim da si gladan, tata. Onda mi treba puno kolača da mi bude bolje. I meni. I meni. I meni. Čas baleta. Pepa ide na svoj prvi čas baleta. Ovo je Madam Gazela, učiteljica baleta. O, ti mora da si mala, Pepa. Ja sam Madam Gazela. Dobar dan, madam. O, to je tako slatko. Dobrodošla na svoj prvi čas baleta. Doći ću po tebe kasnije.
Uživaj. Tu su i Pepini prijatelji. Candy Maca, Suzi Ovca, Deni Pas, Rebeka Zeka i Pedro Poni. Deco, danas imamo novu učenicu, Pepu Prase. Pepa, pridruži se prijateljima. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Nej. Deco, počet ćemo sa demi-plijeom. Demi-plije. A sada mali skok. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Nej. Graciozno i lepo. Pepa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, svi smo igrali kao labudovi. Pepa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati Prasetu i Đorđu i meni. Doviđenja! Pepa i mama Prase su stigli kući. Tata, George! Pokazat ću vam kako se igra balet. Je li teško? Meni je bilo lako. Ali tebi, Đorđu i mami će da bude veoma teško. Prvo nam treba muzika. Dobro? A sada, George, tata i mama morate da radite isto što i ja. Madame Gazela je koristila čudne reči, ali to je u stvari samo savijanje kolena i skakanje. Ptižete. Tata, ti znaš čudne reči. Mama Prase i ja smo nekada dobro igrali balet. Pazi, tata Prase. Najviše smo voleli padede. Opla! Ne pamtim ga takvog. Šašavi tata Prase. Možda bi trebalo da balet prepustimo Pepi. Da, ja sam najbolja. Ja sam lepi labud. Kupovina. Pepa i George idu u kupovinu. Pepa i George vole da kupuju. George voli da sedi u kolicima. Kao i Pepa. Tata, mogu li ja da sednem u kolica? Prevelika si za kolica, Pepa. Možeš da pomogneš pri kupovini. O, divno. Na spisku imamo 4 stvari. Paradajz, špagete, luk i voće. Sve ću da nađem. Obuda! Pepa i George vole kupovinu. Pepa, prvo nam treba paradajz. Vidim ga! Vidim ga! Evo paradajza, mama. Bravo, Pepa.
1, 2, 3, 4. Stavi ga u kolica. Našla sam paradajz. Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sljedeće na spisku? Špageti. Spageti. Bravo, George. Ali kaže se špageti. Spageti. Špagete su Pepino i Đorđovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda. Vidi, mama, špageti. Bravo, Pepa. Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama. Spageti. George, kaže se špageti. Spageti. Šta je sljedeće na spisku, Pepa? Čips. Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus. Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sljedeća stvar na spisku je luk. Da, luk. Sad sam se setila. Evo ga. Bravo! 1, 2, 3, 4. Luk. Odlično. Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Biljka. Da li je to na spisku? Ne, George. Posljednja stvar sa spiska je voće. Oh. Nema veze, George. Možeš da izabereš voće. Gde je voće? Tamo. Tu su jabuke, pomoranđe, banane i jedna velika lubenica. Koje voće da kupimo, George? Jabuke? Pomoranđe? Banane. Lubenicu. Ovo je kasa na kojoj se plaća hrana. Paradajz. Špagete. Luk. Lubenica. Čokoladna torta. Čokoladna torta? Čokoladna torta. Da li je ona na spisku? Pepa, da li si ti stavila čokoladnu tortu u kolica? Ne, mama. George, da li si ti stavio čokoladnu tortu u kolica? Ne. Nisam ni ja. Ko je onda to stavio? Pomislio sam da bi dobro išlo s puding. Tata prase. Ne valja li, tata? Izvinite, izgledala je tako ukusno. Izgleda ukusno. Hajde da se pravimo da je bila na spisku. Ura! Tajne. Mama prase je napravila posebnu kutiju za Pepu. Pepa, ova kutija je samo za tebe. Hvala ti, mama. To je kutija namenjena za čuvanje tajnih stvari. Šta da stavim u nju, mama? To samo ti možeš da odlučiš. To je tvoja tajna kutija. Znam šta mogu da stavim u nju. Dobro, ali nemoj da mi kažeš. Neću reći ni tebi, ni Đorđu, ni tati. To je tajna. George, ovo je moja tajna kutija. Prazna je. Moram da nađem neke stvari da stavim unutra. George želi da pomogne Pepi. Ne, George, samo ja smem da znam šta je u kutiji. Morat ćeš da sačekaš napolju dok ja izaberem. Pepa će da izabere neke tajne stvari koje će da stavi u tajnu kutiju. Sada je moja tajna kutija puna. George, ne smeš da je otvaraš. George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, George,
Ti za sve kažeš dinosaurus, a dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi, tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju i za Georgea i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. O, Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne, Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Na 3 ćete oboje pokazati šta imate u kutijama. Spremni? Da? 1, 2, 3. George ima bubanj, a Pepa trubu. Divno! Da, baš lepo zvuči. Da li imate još tajnih stvari? George ima krofnu od vanile. O, Ali Pepina kutija je prazna. ja nemam više ništa. Na sreću imam ja. Hajde, navalite. George, Pepa, mama i tata prase vole krofne od vanile. Ja nemam specijalnu kutiju, ali znam odlično mesto na kom ću da sakrijem krofnu od vanile. Možeš li da pogodiš gde? Sakrićeš je u frižider. Ne. Stavit ću je na jedno posebnije mesto, u stomak. Ukusno. I ja ću moju da sakrijem u stomak. I ja isto. Uspavana princeza. Noć je. Pepa i George idu u krevet. Laku noć, Pepa i George. Mama, tata, Da, Pepa? ne spava mi se. Ispričajte mi priču. Ali možda se George uspava i ne želi priču. George, da li želiš priču? Reci da. Ho, ho, ho. U redu. Ispričat ću vam samo jednu priču. Ako vam tata prase ispriča priču, obećajte da ćete spavati. Obećavamo. Mislim da ću da vam ispričam priču o uspavanoj princezi. Da li je to dobra priča? Zvuči pomalo dosadno. Nije dosadna. Dobra je. Da li se radi o maloj princezi? Pepa, ako nastaviš da pričaš, tata neće ni početi. Izvini, mama. Da li se u priči pominje mala princeza, tata? O, da, u priči se pominje mala princeza. Uspavana princeza. Nekada davno, u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je još žive u dvorcu? U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je.
I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. Ali najviše se spavalo uspavanoj princezi. Pepa, da li si pospana? Ne, tata, uopšte nisam pospana. Ali neko jeste. George, probudi se, propustit ćeš kraj priče. Pepa možda nije pospana, ali je uspavana princeza definitivno bila. Bila je umorna jer se ceo dan gledala u ogledalo. Hajde da te odnesem u krevet. Laku noć. Uspavana princeza je bila toliko pospana da je vrlo brzo zaspala. Hvala za tu priču, tata kralju. Nema na čemu, kraljice mama. I naši mali princ i princeza su također uživali u njoj. Baštovanstvo. Pepa i George se igraju oko kuće bake i deke praseta. Deko, hvataj! Hvataj! Šta je to? Dinosaurus. Dinosaurus! Deko, šta to radiš? Sadim ovo semenje. Semenje? Šta semenje radi? Semenje izrasta u biljke. Ja samo napravim malu rupu i u nju ubacim seme. Onda je pokrijem zemljom i zalijem. Sve u mojoj bašti raste iz malog semenja kao što je ovo. Čak i velika jabuka. O, da! Ovo malo seme će izrasti u malo drvo jabuke. Ovakvo. A to malo drvo jabuke će izrasti u veliko drvo jabuke. Ovakvo. A unutar ove jabuke nalazi se još semenja. Za pravljenje novih jabuka. Tačno tako. Deko, Deko! Hoću ja da zasadim seme. Da li bi želela da zasadiš seme jagode? Da, molim te. Ovo seme će da izraste u prelepu jagodu. Prvo napraviš malu rupu. Onda u nju stavim seme i pokrijem ga zemljom. Hoćeš da ga zalijem umjesto tebe? Ne, hoću ja da ga zalijem. Dobro. I sada čekamo da izraste. Pepa i George čekaju da seme izraste. Ali ništa se ne dešava. Moraš da budeš strpljiva, Pepa. Treba će mu puno vremena da izraste. Pepa, George, vreme je da krenemo kući. Ali čekamo da izraste moja jagoda. A jagode su za čaj. Ne brini, Pepa.
Sljedeći put kad dođeš, seme će da izraste u voćku. Mnogo jagoda. Da. Idemo, Pepa. Zdravo, zdravo, deko. Zdravo, jagodo. Deka prase vodi računa o Pepinoj jagodi. Deka prase je nakon nekog vremena ugledao malu voćku. Dan za danom, voćka je bila sve veća i veća. Onda je jednoga dana Deka prase ugledao nešto veoma posebno. Jagode. Deko, vratili smo se. Pepa i George su opet došli da se igraju. Deko, je li izrasla moja jagoda? Jeste. Pogledajte. Jagoda! Hvala ti, deko. Da li možemo da zasadimo još nešto? Možete. Sada je Georgeov red da bira. Da, izaberi, George. Izaberi šargarepu. Deko, mislim da bi George hteo da zasadi šargarepu. George, da li bi želeo da zasadiš šargarepu? Ne. A šta bi želeo da zasadiš? George se setio šta bi želeo da zasadi. Dinosaurus. George želi da zasadi drvo dinosaurusa. Šašavi, George. Dinosaurusi ne rastu na drvetu. Dinosaurus. Žabe, crvi i leptiri. Pepa i George pomažu dedi prasetu u njegovoj bašti. Wow! Kakav divan leptir. Deko, zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pa gledaj moj. O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow! Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George! Baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam! Možeš da budeš crv. Gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Hoću ja da budem vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Oh. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Kako ste? Volim vas. Ja sam vrckavi crv.
To je bilo zabavno. Koja životinja sada hoćete da budete? Ne znam. Vidi, deko, to je mala žaba. Zašto se ne bismo igrali žabe? Žabe nisu toliko lepe kao leptiri i nisu vrckave kao crvi. Ali žabe imaju igru koju ti voliš. Da li se žabe igraju sa lutkama? Luckasta Pepa, koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatnjavim baricama. Da, žabe vole da skaču po blatnjavim baricama. Da, George, hajde da budemo žabe. Ja sam mala žaba. Ja sam mala žaba. Žabica je pronašla lepu i veliku blatnjavu baricu za igranje. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Leptiri i crvi su veoma lepi. Ali najviše mi se sviđaju žabe. Kampovanje. Pepa i njena porodica idu na kampovanje. Ja volim kampovanje. Stigli smo. Pepa, George, ovo je šator koji sam imao još kad sam bio mali. Tata, kako ćeš od toga da napraviš šator? Ne brini, Pepa. Ja sam stručnjak za kampovanje. Mama prase, molim te postavi šator na držače. Tako, prosto kao pasulj. Čemu služe ovi klinovi? Naravno, zaboravio sam na klinove. Klinovi drže šator. Tako, Šator je malo mali. meni je bio dovoljno veliki kad sam bio dečak. Ali sada izgleda manji. To je zato što si porastao od kad si bio dečak, tata prase. A tvoj stomak je najviše porastao. Kad smo već kod stomaka, trebalo bi da spremimo večeru. Da. Prvo, moramo da sakupimo grančice za vatru. Pepa i George pomažu tati prasetu da sakupi grančice za logorsku vatru. George, ja ću da podižem grančice, a ti možeš da ih nosiš. Sakupljanje grančice je zabavno. Dobro je, dovoljno je grančica. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugih. Tata prase trlja štapove jedan od drugi kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Jupi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrejemo supu od paradajza. Slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokret deco u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam na polju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava na polju pod zvezdama. Volim kampovanje. Spavanje pod otvorenim nebom, pod zvezdama.
Možda ovo i nije bila tako dobra ideja. Jutro je. Tata, u šatoru je bilo lepo i udobno. O, gde je tata? Tata prase je otišao. Siroti tata prase, mora da mu je bilo hladno i vlažno. Gde li je sada? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje. Tata prase! Šta? Tata, dobro si? Naravno da sam dobro. Ja sam stručnjak za kampovanje. Spavao sam u kolima. Šašavi, tata. Ja volim kampovanje. Dinosaurus se izgubio. Đorđova omiljena igračka je gospodin dinosaurus. Dinosaurus! George voli dinosaurusa. George ponekad voli da plaši Pepu gospodinom dinosaurusom. Ovo je strašno! Za večerom gospodin dinosaurus sedi pored Georgea. Šta ja to čujem? Da li si to bio ti, George, ili gospodin dinosaurus? Dinosaurus! Za vreme kupanja George deli kadu sa gospodinom dinosaurusom. Laku noć, Pepa. Laku noć! Laku noć, George. Laku noć i vama, gospodine dinosaurus. Kada George ide na spavanje i gospodin dinosaurus spava sa njim. Georgeova omiljena igra je da baca gospodina dinosaurusa u vazduh. I da ga hvata kada pada. Pepa i tata prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata! O, svaka čast, Pepa. George? George, šta se desilo? Dinosaurus! George? Da li si izgubio gospodina dinosaurusa? George je izgubio gospodina dinosaurusa. Ne brini, George. Naći ćemo dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Pepa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi Georgeu neka jednostavna pitanja. George, gde je dinosaurus? George ne zna gde je gospodin dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, dinosaurus je u kadi. Gospodin dinosaurus nije u kadi. O, ja znam gde se dinosaurus nalazi. George uvek spava sa dinosaurusom u krevetu. Znači, tu je dinosaurus. Gospodin dinosaurus nije u Georgeovom krevetu. O, Možda bismo mogli da ga potražimo u dvorištu. da, u dvorištu. Baš sam to htela da kažem. Gde je gospodin dinosaurus? Gospodina dinosaurusa je veoma teško pronaći. O, dinosaurusa nigde nema. George, ti voliš da bacaš gospodina dinosaurusa u vazduh. Da ga možda ovoga puta nisi bacio previsoko. Eno ga, ja sam ga prva videla. Svaka čast, Pepa. Ti si stvarno dobar detektiv.
dinosaurus. George je veoma srećan što ponovo ima gospodina dinosaurusa. Ui, Možda i nije tako dobra ideja da se igraš sa dinosaurusom pored drveća. dinosaurus. Deka prasetov brod. Baka i deka prase su izveli Pepu i Georgea na reku. Dobro došli, mališani moji. Pepa, George, hajde da stavimo pojaseve za spasavanje. Kada su Pepa i George na deka prasetovom brodu, moraju da nose pojaseve za spasavanje. Na ovom brodu ja sam kapetan. Razumem, kapetane. Razumem, kapetane. Kada vam kapetan Deka zada zadatak, morate da ga izvršite. Ukoliko nije nešto blesavo. Kapetan Deka nikad nije rekao ništa blesavo. Naravno da nije, kapetane Deko. George, podigni zastavu. Pepa, zazvoni. Razumem, kapetane. Bako prase, preuzmi kormilo. Razumem, kapetane. Punom parom. Punom parom. Deko prase, možda bi trebalo malo da usporiš. Dobra ideja, bako prase. Ne bih da potrošim gorivo. Deko, sviđa mi se kada idemo brzo. Ne brini, Pepa. Kasnije ćemo da idemo brže. Pogledajte, još jedan brod. To je deka pas. Izveo je Denija psa na reku. Ahoj, Deko psu! Ahoj, Deko prase! Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Deka pas je deka prasetov najbolji prijatelj. Iznenađen sam što vidim da tvoj brod i dalje plovi, Deko psu, starije koliko i ti. Ovaj stari brod može da ide brže nego ta tvoja kofa, Deko prase. U redu, stari morski psu, trkajmo se. Spremi se da izgubiš, morsko prase. Vas dvojica se ponašate kao mala deca. Deka pas mi je rekao da sam morsko prase. Ti si, Deko, njemu prvi rekao da je morski pas. Trebalo bi da mu se izviniš. Samo ako se on izvini prvi. Deko, izvini se Deki prasetu. On je tvoj najbolji drug. Neću, on je morsko prase i moj brod je brži od njegovog. U redu, morski psu. Hajde da se trkamo do sljedećeg mosta. Krećemo na 3. 1, 2, 3. Krenuo si pre vremena. Stigni me ako možeš, morsko prase. Morski psu. Jel to najbrže što možeš? Ne možeš da me stigneš! Pobedio sam! O Bože, deka prasetov brod je ostao bez goriva. Veoma pametno, kapetane Deko. Možda sam ipak išao prebrzo. Kako ćemo da stignemo kući? Pogledajte, stiže Deka pas. Deka pas će nas odvući do kuće. Neću da me vuče taj morski pas. Nisam ti to ni ponudio, morsko prase. Hoćete li vas dvojica ikad odrasti? Deko, izvini se Deki psu. Izvini što sam te nazvao morskim psom. Deko, izvini se Deki prasetu. Izvini što sam te nazvao morskim prasetom. Lepo. Deko psu, da li bi bio ljubazan da nas odvučeš do kuće? Bilo bi mi zadovoljstvo, madam. Uhvati ovo, kapetane. Razumem, kapetane. Deka pas je deka prasetov najbolji prijatelj. Deka pas vuče deka prasetov brod kući. Najvažnije od svega je što sam ja pobedio u trci. Deko prase, Ne valja li Deka prase? Pepa, zazvoni! Razumem, kapetane Deko. Žmurke,
Pepa i George se igraju žmurke. Na Georgea je red da se sakrije. Pre nego što Pepa završi sa brojanjem, on mora brzo da pronađe mesto na kom će da se sakrije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, George je na vreme našao mesto za sakrivanje. 10. Spreman ili ne, ja krećem. Pepa mora da otkrije gde se krije George. Našla sam te. Pepa je pronašla Georgea. George, našla sam te lako. Sada je red na Pepu da se sakrije. 1, 3. Ja ću da pomognem Georgeu da broji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, George. Otvori oči. George mora da otkrije gde se krije Pepa. O, Pepa se ne krije ispod stola. George, da je potražiš na spratu? Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. O, trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. 1, 2, 3, O Bože, Pepa će lako pronaći Georgea. 5, George, 6, dođi ovamo. 7, 8, 9, 10. Spreman ili ne, krećem. O, George nije ispod stola. Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. O, George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Pepa nigde ne može da nađe Georgea. tata, nigde ne mogu da nađem Georgea. O, Bože, gde li bi mogao da bude? O, znaš, mislim da u ovim novinama ima nešto o Georgeu. George, našla sam te. O, George, to je bilo dobro mesto za skrivanje. George se sve vreme krio iza tatinih novina. Gospodin Tankonogi. Pepa se igra sa svojom kućicom za lutke. George se takođe igra. Pepa pravi čajanku za porodicu lutaka. George, ovako ćemo. Ja sam mama i tata, a ti možeš da igraš decu. Deco, operite ruke. Uskoro je vreme za čaj. George stavlja lutke u krevet. Noć. George, zašto stavljaš decu u krevet? Upravo imaju čajanku.
George voli da stavlja lutke u krevet. Deco, odmah siđite. Nećete dobiti kolače. George ne sluša. Previše je zauzet stavljanjem lutaka u krevet. George, ako hoćeš da se igraš sa mojom kućicom, moraš da mi pomogneš oko čajanke. Izvoli, George, napuni čajnik vodom. Deco, odmah siđite dole. Mama, silazimo! George će da napuni čajnik vodom. George je u lavabou pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. Georgeu se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Pepa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojeo. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Pomoć! Tata, imamo pauka u sobi. Ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini, tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je baš veliki, zar ne? Pepi i Georgeu se sviđa pauk. Noć. George stavlja pauka u krevet. Ne, George, on želi čaj. Ne želi da bude u krevetu. Da li ste gladni, gospodine Tankonogi? Jeste li za kolač? Pepa se više ne plaši pauka. Mama, tata, sedite. Svi ćemo da popijemo čaj sa gospodinom Tankonogim. Ko hoće čaj? Ja molim. Ja. Divan je. Pepa voli da pravi čajanke. Evo vašeg čaja, gospodine Tankonogi. Šta ste rekli? Hoćete da pozdravite mog tatu? Zdravo, gospodine tata prase. U redu je, Pepa. Pusti Tankonogog da pije svoj čaj. Nisi se valjda uplašio, tata? Naravno da nisam. Nemoj tako blizu. Pepa voli gospodina Tankonogog. Svi vole gospodina Tankonogog. Moja rođaka Chloe. Pepa i George se igraju u dvorištu. Meni, George. Pre ako si bacio loptu, George, po pravilima ja sam pobednik. Sada je red na mene. Opet sam pobedila. Pepa, George, danas vam u posjetu dolazi velika rođaka Chloe. Jupi, rođaka Chloe. George, Chloe je velika devojka baš kao ja. Ne budi tužan ako neće da se igra sa tobom zato što si mali. Siguran sam da će se Chloe igrati sa oboje. Stigla je Chloe. Teta prase je dovela Chloe da provede dan u Pepinoj kući. Chloe je Pepina i Georgeova rođaka. Chloe je malo starija od Pepe i Georgea. Zdravo, Chloe. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Vidimo se kasnije. Hoćete da se igramo? Da, hajde da se igramo jurke. Pepa voli da se igra jurke. Još uvek igraš jurke. To je igra za malu decu.
O, igramo se Jurke samo zato što se to sviđa Đorđu. U redu, hajde da se igramo zbog Đorđa. Da li igrate po pravim pravilima ili po bebećim? Popravim. Ja ću da započnem. Pepa, ti juriš. Uhvati me ako možeš. Pepa juri. Mora da uhvati Chloe i Đorđa. Ne možeš da me uhvatiš. Đorđ, tebe ću lako da uhvatim. Ti si mali. To nije fair. Ti pomažeš Đorđu. Zato što je mali. Želiš da pomognem i tebi? Ne, meni ne treba pomoć. Ja sam velika baš kao ti. Hajde onda, Pepa, pokušaj da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ova igra je glupa. Možemo li da igramo nešto drugo? Možemo. Znam jednu dobru igru za veliku decu. Zove se Lukava lisica. Lukava lisica! Hoću da se igram lukave lisice. Šta je to? Jedna osoba je lukava lisica, a ostali se šunjaju ka njoj. Ja! Hoću ja da budem lukava lisica. Pepa je lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. Đorđ, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te, pobedila sam. Nije fair, nisam bila spremna. Pravila kažu da mogu da se pomeram kad god ja hoću, zar ne, Đorđ? Sada je red na Chloe da bude lukava lisica. Pepa i Đorđ moraju da budu veoma mirni. Pepa, videla sam da se pomeraš. Vrati se na početak. Nije fair. Predugo si gledala. Pravila kažu da mogu da gledam onoliko dugo koliko ja hoću. Vrati se na početak. Đorđ je pobednik. Možemo li da igramo drugu igru? Možemo, ali samo ako je ta igra za odrasle. Znam! Hajde da igramo moju omiljenu igru. Za odrasle je. Đorđ, da li znaš koja je Pepina omiljena igra? Pepina omiljena igra je skakanje po blatnjavim baricama. Đorđ, ako skačeš po baricama, moraš da nosiš svoje čizme. Donela sam čizme i za tebe, Chloe. Ja sam previše velika za skakanje po blatnjavim baricama. O, i ja. Đorđ voli da skače po blatnjavim baricama. I Pepa bi volela da skače po blatnjavim baricama, ali želi da deluje starije. Čujem da ovde neko skače po blatu. Mama i tata prase vole da skaču po blatnjavim baricama. Izgleda zabavno. Da, izgleda. Možda postoji pravilo po kojem velike devojke smeju da skaču po blatnjavim baricama. Da, to je dobro pravilo. Trkanje! Trkanje! Pepa i Chloe vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Čak i odrasle devojke. Novi automobil. Pepa i njena porodica danas idu da se provozaju njihovim crvenim automobilom. Da spustimo krov. Da, hoćemo. Pepa i Đorđ vole taj auto. Da li su svi spremni? Spremni? Onda krećemo. Volim naš automobil. Aha, i naš auto voli nas. Tutu! O Bože, automobil ne zvuči baš najbolje. Šta nije u redu, tata? Ne bih znao. Hajde da ga odvedemo do garaže deke psa. On može da ga popravi. To je dobra ideja, mama prase. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O Bože, tata prase, tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom.
Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. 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 Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. A sada, koje dugme služi za podizanje krova? Ups, baš sam blesav. Aha, mora da je ovo dugme. Novi auto je tatu praseta poprskao vodom. Šašovi, tata, to nije za krov. Ovo dugme. Ups, nije to. Ovo dugme. Tata prase je zaboravio kojim dugmetom se podiže krov. Mislim da me ovaj auto ne voli. Hajde da pokušamo sa crvenim dugmetom. Ali sada je prestala kiša. Možemo li opet da otvorimo krov? Da, koje beše dugme? Crveno! Deka pas je popravio automobil. Vaš automobil je popravljen. Hvala ti, deka psu. I zadrži kusur. Hvala, tata prase. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja! Dobro je što opet imamo naš stari automobil. Sviđa mi se novi automobil, ali više mi se sviđa naš stari. Ja mislim da i naš stari auto voli nas. A vi? Papagaj Poli. Pepa i njena porodica su došli u posetu baki i deki prasetu. Bako prase, deko prase. Bako prase, deko prase. Zdravo, mališani! Uđite. Imam iznenađenje. Kakvo? Imamo novog ljubimca. Možete li da pogodite kojeg? Dinosaurus? Ne, nije dinosaurus. Dođite da vidite. Baka i deka prase imaju ljubimca papagaja. Pepa, George, ovo je naš ljubimac papagaj. Ona se zove Poli. Lepa Poli. Lepa Poli! Wow! Ja sam pametan papagaj. Ja sam pametan papagaj! Mama, zašto Poli ponavlja sve što baka kaže? To papagaji rade. Pokazat ću vam. Zdravo, Poli. Zdravo, Poli! Kakav sladak mali papagaj. Kakav sladak mali papagaj! Hajde idemo, vreme je za čaj. Pepa, George, dođite. Ima čokoladne torte. Stižemo, bako! Pepa i George vole da jedu čokoladnu tortu. Ali danas žure da bi se igrali sa papagajem Poli. Gotovo? Vi ste pravi bučni mališani. Bako, da li možemo da napustimo sto i da odemo do papagaja Poli?
Da li ste sigurni da ste završili sa tortom? Onda idite. Jupi! George, kaži nešto Poli. George je malo stidljiv. Zdravo. Zdravo! Pepa i George uživaju u igranju sa papagajem Poli. Ja sam Pepa Prase. Ja sam Pepa Prase. George, reci nešto. Pepa i George se pretvaraju da su papagaji. Ja sam papagaj Poli. Pepa smišlja šta bi još mogla da kaže papagaju Poli. Ja sam glasan papagaj. Ja sam glasan papagaj. Pepa, George, jeste li se igrali sa Poli? Jesmo, bako. Poli je tako sladak papagaj. Jeste, bako. Ja sam pametan papagaj. Ja sam glasan papagaj. Ja sam glasan papagaj. O moj Bože! Kućica na drvetu. Pepa i George su došli u posetu baki i deki prasetu. Bako Prase. Bako Pase. Zdravo, mališani! Pre nego što uđete, morate da izujete blatnjave čizme. Da, bako. Pepa, George, vidite šta sam napravila? Male zavese. Čemu služe male zavese, bako? To je iznenađenje. Da li želite da vidite šta vam je deka Prase napravio u bašti? Da, hajde. Deko Prase. Deko Pase. Zdravo, Pepa, George. Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu. Za George i mene. A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako Prase. Hvala ti, deko Prase. Ko želi da uđe prvi? Ja. Upadaj. Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu. Ja sam u kućici na drvetu. George, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Šta? Ko je? Malo prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da? Ko je to? Mama Prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam. A koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku.
tatin veliki stomak. Tako je! Tatin veliki stomak! Mislim da je to glupava lozinka. Mama, pre nego što uđeš u našu kuću, moraš da izuješ čizme. Naravno. Ima mesta i za tatu. Moraš da kažeš lozinku, tata. Mogu li da kažem drugu lozinku, molim te? Ne! Pa, dobro. Tatin veliki stomak. Tako je! Sada možeš da uđeš, tata. Izuj čizme. Mislim da ne mogu da prođem kroz vrata. To je zato što ti je stomak prevelik. Znam, tata prase može da uđe kroz krov. Pepa, George, mama i tata prase su u kućici na drvetu. Bako, ja volim našu kućicu na drvetu. Više nikada ne želim da izađem. To je lepo, Pepa. Ali da li si sigurna da ne želiš da dođeš u moju kuću? Ne, hvala, Bako. U tom slučaju, deka prase i ja ćemo morati sami da pojedemo domaće kolače. Kolači! Bako prase! Evo mojih domaćih kolača. Ali ako želite da uđete, morate da kažete lozinku. To je lako. Tatin veliki stomak. Tako je! Ja i dalje mislim da je to glupava lozinka. Bicikle! Dan je divan i sunčan. Pepa i George voze bicikle. To je dobra bundeva, tata prase. Tata prase je veoma ponosan na svoju bundevu. Jedino bundeve mogu da gajim. Verovatno zbog toga što volim pitu od bundeve. Hajde, George! Danny, Suzy, Rebeka! Pepa i njeni prijatelji Danny Pas, Suzy ovca i Rebeka zeka voze svoje bicikle. George vozi svoj tricikl. On strašno sporo vozi. Ajde da se trkamo do tata prasetove bundeve. Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se. Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata prasetove bundeve. Pazite na moju bundevu. Ura! Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata. Pogledajte Đorđa, tako je spor. Đorđe još uvek vozi bicikl za bebe. I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. I ja. I ja. Hajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovdje. Vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Tata, više ne želim da imam pomoćne točkove. Misliš da bi mogla da voziš bez njih? Da. U redu, Pepa. Hajde da ih skinemo. Tata prase je skinuo pomoćne točkiće sa Pepine bicikle. Jel sigurno želiš da voziš bez pomoćnih točkića? Da. Nikad ranije nisi pokušala. Ja to mogu. Mogu. Nije smešno. Voziti bez pomoćnih točkića nije lako. Hoćeš li da ti pomognem? Da, molim te, tata. U redu. Priprema, pozor, sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini, držim te. Odlično ti ide, Pepa! Drži me, tata. Samo nastavi da okrećeš pedale. Pepa vozi sama, bez pomoćnih točkića. Tata, pustio si me.
Ti već dugo voziš sama. Stvarno? I odlično ti ide. Jel? Ja to mogu. Vidite me, vidite. Lepo vozim svoj bicikl. Teni, Suzi, Rebeka, pogledajte. Pomoćni točkići mi više nisu potrebni. Vidite me. Trkajmo se do tatine bundeve. Pepa, pazi, moja bundeva. Ja ću da pobedim. Pepa ne gleda kuda ide. O Bože, Pepa je zgnječila bundevu tata praseta. Žao mi je što sam ti zgnječila bundevu, tata. Ne brini za bundevu. Važno je da si ti dobro. U buduće moraš da paziš kuda voziš. Obećavam da hoću, tata. Dobro. Nego, sada kada je bundeva uništena, mogu od nje da napravim pitu. Ja volim pitu od bundeve. A pošto je bundeva tate praseta ovako velika, bit će dovoljno pite za sve. Pranje automobila. Tata prase vodi porodicu na vožnju po unutrašnjosti. Hajdemo. Da li su svi spremni? Spremni. Da, tata prase, spremni smo. Ali auto nije spreman. Pogledaj kako je prljav. Nije tako strašno. Treba da vidiš kako je prljav unutra. Ne valjali neuredni tata. Ne valjali neuredni tata. Pogledaj svo ovo đubre. Novine, One su moje. slatkiši, Oni su moji. gospodin dinosaurus. Dinosaurus. Grr. Moramo da očistimo auto pre nego što krenemo. U pravu si, mama prase. Mama, možemo li mi da peremo automobil? Možete. Jupi! Tata prase je sipao malo tople vode u kofu da bi oprao kola. Tata prase pere krov. Mama prase pere haubu. Pepa pere vrata. George želi da opere prozore, ali je mali. O, George, pomoći ću ti. O Bože, Georgeu je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George, opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Pepa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O Bože, Pepa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. O, Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. da! Mogu li ja da držim crevo? Pepa drži crevo, a tata prase pušta vodu. Gde je voda? O, Pepa, prestani! Izvini, mama. O, tata prase, molim te isključi vodu. Nema potrebe za panikom. O Bože, svi su mokri. Barem je automobil opran. Svi smo oprani. Idite da se osušite dok ja ispoliram automobil. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Tata prase je tako dobro izglancao automobil da vidi svoj odraz na njemu. Kakvo smešno lice. Oh, još smešnih lica. To su Pepa i George.
I mama prase. Kako lepo blistaju kola. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Hajdemo, ja ću danas da vozim. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Nadam se da će auto danas ostati čist. Da, mama prase. Da, mama prase. Mama, ti si opet isprljala automobil. Ho, ho, ho. Ne valjala, mama. Ne valjala neuredna mama. Školska predstava. Pepina grupa iz vrtića izvešće predstavu. Mala crvenkapa. Sva deca imaju uloge u predstavi. Morat će da vežbaju kod kuće. Pepa će glumiti Crvenkapu. Mama prase joj je napravila kostim. Tata prase pomaže Pepi da vežba. U redu, Pepa. Što treba da kažeš? Ja sam Crvenkapa. Dobro. Šta ide dalje? Idem da posetim baku. Idem da posetim baku. Bravo, Pepa. Deni pas će glumiti velikog strašnog vuka. Deka pas i mama pas mu pomažu da se pripremi. Ja sam veliki strašni vuk. Pokušaj da se ne smeješ, Deni. Trebalo bi da budeš još strašni. Pokušaj ovako, Deni. Ja sam veliki strašan vuk. Poješću te celu. Vidiš? Da, to je stvarno bilo strašno. Pedro Poni će igrati lovca. On će spasiti Pepu od velikog strašnog vuka. Ja sam lovac i... Pedro je pomalo stidljiv. Ne, kažeš, oteraću te veliki strašni vuče. Odlazi nevaljali vuče. Odlično, Pedro. Rebeka Zeka će biti baka. Šta ja kažem, mama? Da vidimo. Na početku predstave će veliki strašni vuk da te zaključa u ormar. A onda će lovac da te oslobodi pred sam kraj predstave. A ti mu kažeš hvala. Hvala. Odlično, Rebeka. Svi su došli da vide školsku predstavu. Dame i gospodo, dobrodošli na predstavu Mala crvenkapa. Prvo ćemo da se upoznamo sa glumcima. Ne. Molim vas, fotografisanje je zabranjeno zbog glumaca. A sada počinje naša predstava. Baka je kod kuće. Ali ko je ovaj posetilac? Ja sam veliki strašni vuk. Bravo, Deni! O Bože, Deni je zaboravio šta treba sledeće da kaže. Bako, moraš da uđeš u ormar. Uđi u ormar. Veliki strašni vuk se pretvara da je baka. Ja sam mala Crvenkapa. Idem u posetu svoje baki. Bravo, Pepa. Tata, ne smiješ da fotografišeš. Ups, izvini, Pepa. Nastavi. Idem u posetu svoje baki. O, ti ne izgledaš kao moja baka. Imaš velike oči. Imaš velike zube. Ti nisi baka. Da, ti si veliki strašni vuk. O pomoć, o pomoć! Ali vidite ko je tu. U pravi čas. Lovac Pedro. U pomoć, u pomoć. U pravi čas. Lovac Pedro. Pedro se malo stidi. Pedro, hoćeš da pođem sa tobom? Da, molim vas. Ti si jedan nevaljali vuk.
Spasao sam te, bako. Hvala. Bravo! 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 Pedro, bio si odličan. Bio si skoro kao ja. Pepa se razbolela. Mama i tata prase su napravili doručak za Pepu i Đorđa. Doručak je spreman. Pepa ima crvene tačkice po licu. Baba, ne osjećam se baš najbolje. O, Bože, Pepa, ni ne izgledaš baš najbolje. Ne brini, pozvaću doktora Brown medveda. Doktor Brown medved na vezi. Pepa se ne osjeća dobro. Lice je prekriveno crvenim tačkicama. Stavite Pepu u krevet, a ja ću odmah doći. Doktor Brown medved je došao da pomogne Pepi. Zdravo, Pepa. Kako si danas? Nisam dobro. Molim te, isplazi jezik. Ništa ozbiljno. Pepa se samo osula. Da li mi treba lek? Osip će brzo nestati, ali ako hoćeš, mogu da ti dam malo leka. Da, molim. Bojim se da nema lep ukus. Zini jako. Da, odvratno je. O, ti si hrabra devojčica. Odlično si ga podnela. Pepa mora da ostane u krevetu. Nazvaću vas kasnije da proverim da li je bolje. Da li Pepa sme da prima posete? Da, sme da prima posete. Osip nije prelazan. Doviđenja. Doviđenja, doktore Brown medvede. Mama, mogu li da ustanem? Doktor Brown medved je rekao da moraš malo da miruješ, Pepa. O, to je tako dosadno. Doktor Brown medved je rekao da smiješ da primaš posete. Da li može da me posjeti Suzi ovca? Suzi ovca je Pepina najbolja drugarica. Pozvaću mamu Suzi ovce. Halo, gospođo prase. Može li Pepa da razgovara sa Suzi? Zdravo, Suzi. Zdravo, Pepa. Ne osjećam se dobro. Imam crvene tačkice po licu. A dolazio je doktor? Da, doktor Brown medved je bio ovde. Rekao je da sam bolesna i da sam mnogo hrabra. Da li si stvarno bolesna? Jesam. Ne pretvaram se, moram da ostanem u krevetu. Doktor Brown medved mi je dao lek koji ima strašno ružan ukus. Doći ću da te posjetim. Obući ću moju bolničarsku uniformu. Suzi ovca je došla da posjeti Pepu. Suzi je obukla kostim bolničarke. Došli su također Deni pas i Rebeka zeka. Zdravo, Pepa. Zdravo. Kako se osjećaš? Nisam dobro, Suzi. Moram da ostanem u krevetu. Šta možemo da učinimo da ti bude bolje? Možete da mi donesete sok od pomorante. U redu. Izgleda da Pepa baš uživa. Hvala ti, Suzi. Da li ti je malo bolje? Malo. Deni, pitaj moju mamu da li mogu da dobijem malo sladoleda. Rebeka, možeš li da mi doneseš malo cveća iz bašte? Doktor Brown medved je došao da vidi da li je Pepi bolje. A, dobro je, bolničarka je već stigla. Kako je pacijent? Ja nisam prava bolničarka. Samo se igram. A, razumem. Da li bi želela da je ja pogledam? Da, molim vas. A, nema više crvenih tačkica. Skroz si se oporavila. Ali još uvijek sam bolesna. Kako se osjećaš? Mislim da bi još malo trebalo da ostanem u krevetu. Meni se igra loptom u dvorištu. Ko hoće sa mnom? Ja! Ja ne bih. Potpuno se oporavila. Mama
poslu. Mama prase radi na svom računaru. Tata prase za ručak pravi supu. Tata, da li možemo da gledamo kako mama radi na kompjuteru? Da, sve dok je ne uznemiravate. Danas mora da obavi puno važnog posla. Hvala, tata! Mama prase mora da obavi puno važnog posla. Mama, da li Đorđija možemo da ti sedimo u krilu dok radiš? Možete, ali budite mirni. Pepa i George vole da gledaju kako mama radi na računaru. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A George, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, George, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! O, izvini, mama. Pokazivala sam Georgeu šta ne sme da radi. O Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase. Ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Jupi! Sada je red na mene. Sada je red na mene. Zaboga, šta se tu događa? Vidim da računar ponovo radi. Čuvanje dece. Mama i tata prase večeras izlaze. Baka i deka prase će čuvati decu. Bako prase, deko prase! Bako prase, deko prase. Zdravo, mališani! Zdravo! Pepa, George, brzo u krevet. Laku noć, mali moji prasići. Laku noć, lepo spavajte. Laku noć, mama.
Laku noć, tata. Baš su slatki. Sada brzo na spavanje. Da, mama. I tako su lepo vaspitani. Mama i tata prase izlaze. Pepa i George su baš dobri. Zaspali su čim im je mama prase rekla da to urade. Čuvanje dece je lako. George? George, jesi li budan? Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Pepa! George! Da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kifsgate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase, Pepa! George! Trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Teko prase, hoćeš da se igramo one igre u koje nas bacaš i hvataš? U redu, ali samo po jednom. Teža si nego ranije. A sad je red na Georgea. Ui! Sada ja. Ui! Više, više. Ui! Možda je deka prase malo umoran. Znam. Bako, hajde da se igramo jurke. Ti juriš, uhvati nas ako možeš. Uhvatit ću vas! Čekaj, čekaj. Mama i tata prase su se vratili kući. Nadam se da su prasići zaspali. Zdravo. Ima li koga? Mali prasići su zaspali, baš kao i veliki prasići. Vrtić! Pepa i George idu u vrtić. Georgeu je ovo prvi put. George, da li se raduješ vrtiću? Tata, možda je George premali za moj vrtić. Biće sve u redu, Pepa. Imaće tebe i gospodina Dinosaurusa da mu pravite društvo. Dinosaurus. Ali ja želim da se igram sa velikom decom. Ne sa Georgeom i njegovim dinosaurusom. O Bože, Pepa ne želi da George bude u njenom vrtiću. Stigli smo. Tata, da li si siguran da je George dovoljno veliki? Biće on dobro. Pa dobro, može sa mnom.
Ho, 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 Papa. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, Đorđe. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Deni Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Đorđa. Hoćemo li da pokažemo Đorđu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, sve si uradio pogrešno. Šta to imamo ovde? Ja sam nacrtala cvet. Vrlo dobro, Pepa. A George je nacrtao dinosaurusa. Dinosaurus. Sjajno. Mislim da bi Đorđeve i Pepine slike trebalo da stavimo na zid. Pepa, mora da si veoma ponosna na svog mlađeg brata. Jesam. Vreme je da se ide kući. Roditelji su došli po svoju decu. Da George dođe i sljedeći put. Može, a mogao bi i da nam naslika još jednu lepu sliku. Šta ćeš nam naslikati sljedeći put, George? Dinosaurusa. O, još jednu sliku dinosaurusa. Možda bi svima mogao da pokažeš kako se crta dinosaurus. Sjajno. Da, sjajno. Sjajno. Nove cipele. Pepa i George su se igrali u dvorištu. Pepa, gde su ti cipele? O, izgubila sam ih. Sigurna sam da možemo da ih pronađemo. Možda da ih potražimo u dvorištu. Da, Svi traže Pepine cipele. Mama prase ih traži u cveću. Pepine cipele nisu tamo. O, Tata prase ih traži u kolicima. Pepine cipele nisu tamo. Pepa i George ih traže u saksijama. Pepine cipele nisu ni tamo. o, Svuda smo gledali, ali ne možemo da ih nađemo. Pepine cipele su izgubljene. sada nemam šta da obujem. jadna Pepa. Cipele su ti onako bile stare. Kupit ćemo ti nove. Mogu li nove cipele da budu crvene, mama? Naravno da mogu. George, imat ću nove crvene cipele. Mama prase i Pepa se nalaze u gospođe Zekinoj prodavnici cipela. Zdravo, gospođo Zeka. Zdravo, mama prase. Htele bismo da kupimo nove cipele za Pepu. Crvene cipele. Sigurna sam da ćemo naći neke lepe cipele, Pepa. Crvene.
Molim vas. Crvene, naravno. Wow! Nove crvene cipele! George i tata prase igraju dame. Au, svaka čast, George. Tata! Vidi moje nove crvene cipele. Crvene su. Stvarno jesu crvene. Mama, da li se tebi sviđaju moje nove cipele? Da, Pepa, u njima izgledaš veoma lepo. George, da li se tebi sviđaju nove cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Meni se moje nove cipele toliko sviđaju da neću da ih izuvam. Vreme je za kupanje. Pepa želi da bude obuvena čak i dok se kupa. Pepa je u pidžami, ali na nogama još uvek ima svoje nove cipele. Pepa želi da nosi svoje nove cipele čak i u krevetu. Pepa, da li si sigurna da ne želiš da se izuješ? Ne želim više da izuvam moje nove cipele. U redu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Kiša je padala celu noć i sada je dvorište veoma mokro. Mama prase nosi svoje čizme. Tata prase nosi svoje čizme. George nosi svoje čizme. Pepa još uvek nosi svoje nove crvene cipele. George će se igrati u mokroj travi. O Bože. Pepa voli da se igra u mokroj travi, ali ne želi da pokvasi nove cipele. Ne mogu da se igram u mokroj travi, George. Au. George voli da skače po blatnjavim baricama. I Pepa voli da skače po baricama, ali ne želi da isprlja nove cipele. O, Mama i tata vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Gde ide Pepa? Pepa obuva svoje čizme. ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš svoje čizme. Muzej! Pepa i njena porodica idu u muzej. Tata, šta je to muzej? To je mesto koje je puno starih i zanimljivih stvari. Starih od tebe? Da, starih čak i od mene. Onda su stvarno stare. Postoji soba puna stvari koje su pripadale nekadašnjim kraljevima i kraljicama. Ja hoću da vidim kraljevu i kraljičinu sobu. Postoji još jedna soba sa pravim dinosaurusom. Wow! Dinosaurus. Grrr! Zdravo, mama prase. Zdravo, gospođo Zeko. Koliko karata želite? 2 za odrasle i 2 za decu. Dinosaurus. Grrr! I za dinosaurusa. Pepa želi da vidi sobu u kojoj se nalaze stvari koje su nekada pripadale kraljevima i kraljicama. Dinosaurus. Ali George želi da vidi pravog dinosaurusa. Ne brini, George. Sledeći je dinosaurus. Pepa, sve ove stvari su nekada davno pripadale kraljici. Ovo je kraljičina posebna stolica. Zove se tron. Prelepa je. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari. Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju, ali imali su računare. Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan?
Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. To mora da je veoma zanimljivo. Da, veoma je zanimljivo. A koja je ovo soba? Ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurusova. George, ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurus. Gde je dinosaurus? Negde u prostoriji. Ne vidim ga. Mora da je veoma mali. U stvari, Pepa, veoma je veliki. Wow. Ovo su kosti pravog dinosaurusa. Dinosaurus. Grrr. George zamišlja da je veliki dinosaurus. Dinosaurus! O pomoć, o pomoć! Dinosaurusova soba je Georgeova omiljena soba. Moja omiljena soba je kraljeva i kraljičina soba. Izgleda da se tata prase već nalazi u svojoj omiljenoj sobi. Koja je to soba, mama? Soba sa tortama. Omiljena soba tata praseta je muzejski kafe. Hajde, navalite. O, da! Ovo je veoma lepa soba.